Čekaj, ovo je sana. U snu mogu da stvorim predmete iz stvarnosti. Znam, mogu da stvorim novogodišnji pištolj i da uništim taj zid. Ali mi je pištolj ispod stola. Uf, imam pištolj. Zaboravio si jaknu. Da ti neko ikada rekao da izgledaš kao rupa u zidu? Kao prvo, ja sam Mirko, a ne rupa u zidu. I ja sam zapravo trodimenzionalan. Vidiš, Marko, vidiš? Beep, beep, I'm a super zappy, beep, I'm a super zappy.